Zdravo svima, ja sam Aleksandra sa portala Pris. Ovog puta su u našem studiju Boris Bakalov i Bojan Gluvajić iz benda Ničim izazvan. Zdravo. Dobro večer. Ćao. Evo, počet ćemo sa onim što je aktuelno. Bliži se vaš koncert u Domu omladine za Dan zaljubljenih. Čini se negde da je ljubav i ti međuljudski odnosi da su dominantni u vašem muzičkom izražavanju, pa zbog čega upravo pevate u tome? Pa, u suštini dominantni su zato što je to dominantno u našim životima. Mislim, to što nam se dešava, o tome i pišemo. A negde, verovatno ima i nekih drugih tema, ali jednostavno ovakvi tekstovi i te teme nam najlakše padaju na pamet. Pa, slažem se s tim što je Bojan rekao i dodao bih samo da postoji mnogo tih nekih svođača i umetnika koji se bave nekim drugim temama, jer, ne znam, govore o borbi protiv sistema i o nekim društvenim temama, a mi smo se odlučili da se protiv tih nekih dnevnih situacija koje nas sve opterećuju, da se borimo na neki drugi način i samim tim što stvaramo takvu muziku, nekako se najlepše osjećamo dok stvaramo tu muziku i ljudi koji slušaju našu muziku, mislim da osjećaju isto to i da nekako svi zajedno svima činimo život lepše. Koncert ćete održati u Domu omladine i tamo ćete nastupiti po prvi put. Koliko za vas lično znači nastup u Domu omladine koji predstavlja jednu, da kažemo, od najznačajnijih scena kada je u pitanju alternativna popularna kultura danas? Pa da, ovo je naš prvi samostalni nastup u Domu omladine. Nekoliko puta smo nastupali sa još nekim drugim bendovima u sklopu nekih manifestacija. Činjenica je da je Dom omladine kultno mesto. Mislim, i stvarno jedva čekamo da odsviramo i da napunimo Dom omladine, zato što je to negde onako, mislim, može se reći da je to već statusni simbol. Kad nakon uspešnog koncerta u Domu omladine, čovjek onda krene da razmišlja o dva uspešna koncerta u Domu omladine ili o nekim većim prostorima, tako da izuzetan prostor. Pa da, naravno, puno nam znači to što smo, eto, prvi put u nekoj našoj organizaciji, jer ono, kao klinci smo gledali ko sve nastupa na tom mestu i bukvalno svako ko je ikada vredeo na ovim prostorima je morao da prođe kroz taj Dom omladine, tako da tu nam je i velika čast i nevjerovatno zadovoljstvo da nastupu i vi. Dobitnici ste MTV regionalne nagrade, dobili ste naime u novembru. Kako prosto se takvo priznanje odražava sada na vaš sadašnji rad, budući da to znači da ste prosto dobili tu neku veliku podršku od vaše publike, znači da je ta podrška danas i dalje jaka? Pa, to je veoma dobra nagrada zbog toga što su ljudi izglasali, jeli, da mi dobijemo tu nagradu. To znači da smo u proteklih 5 godina, koliko postojimo, radili dobar posao i da nas ljudi zaista slušaju. Što se tiče nekog post-efekta same te nagrade, mislim da je dobro to što nije se desio neki bum, ali svakako mislim da nam je dosta onako nekako doprinalo celom tom našem radu, jer neki ljudi koji nisu do sad obratili pažnju na nas, jer danas je jako teško da se privuče bilo kakva pažnja, toliko se stvari dešava, toliko stvari novih pojavljaju u svakom danu, toliko informacija, da smo privukli neke nove oči, neke nove uši. To pokazuju ljudi koji nam se javljaju nakon te nagrade i mislim da je dobra stvar sve u svemu, svako priznanje u današnje vreme. Pa meni je bilo toliko zanimljivo slušam Borisa da nisam razmišljao o svom odgovoru. Da, mislim da je ovo objasnio čovjek šta je. U redu, pomenuo si sada to privlačenje pažnje. Da. Kako danas mladi ljudi koji su željni da se izraze putem muzike, a posebno koliko dolaze iz unutrašnjosti, kako oni prosto mogu da privuku pažnju publike, budući da je to danas jako teško? Pa moraju da se trude na sve načine. Bukvalno ne postoji neki način kojim ne bi trebali da se služe, jel sad može shvati na ovaj ili ovaj način, ali u suštini treba da se posvete toj svojoj muzici, ako govorimo o muzici, da se posvete svojoj muzici, da budu jako samokritični, da apsolutno sujetu što više sabiju, da se savjetuju sa starijim muzičarima, sa iskusnijim muzičarima, da zovu prijatelje, da se trude iz sve snage, a mislim da na prvom mestu je potrebno da imaju dobru pesmu, da se potrude oko te pesme i jednostavno mnogo je lakše naći nakon toga neki put. A veliki je faktor i sreća u svemu tome. Potrebno je pogoditi pravi trenutak da se negde pojaviš sa nečim i da privučeš tu veliku pažnju.
Pa u suštini ja bih se složio i ne bih se složio da je danas jako teško, jer čini mi se da je danas u suštini lakše nego 80-ih godina doći do ušiju ili očiju slušalaca. U ono vreme si stvarno nekim čudom morao da dođeš do nekog muzičkog urednika koji bi želeo da pušta tvoju muziku, a danas uz tri klika već možeš da staviš muziku negde onako da ljudi mogu da je vide. Tako da je to izvodljivo, a na to se u stvari nadovezuje sve ovo što je Boris rekao. Mora da postoji posvećenost i mora da postoji kvalitet. Poznato je da ste se bavili sportom pre ulaska u svet muzike. Prosto koliko je ta sportska disciplina i, da kažem, spremnost za borbu bitna u muzici? Pa ja iskreno ne znam za nijedan drugi način. Mi smo nakon sporta prešli u muziku i sve to što smo naučili u sportu smo prebacili na muziku. Znači i te treninge i disciplinu i posvećenost i taj borbeni duh isto. Mislim, nekako mi se borimo za uspeh, za prostor. Meni se čini da koliko god to izgledalo nemoguće povezati, u stvari postoji jako, jako, ne samo u muzici, postoji mnogo sfera životnih na koje neka sportska istorija ili sportska pozadina može da utiče jako pozitivno. Pa da, to sve što je Bojan rekao, po meni toliko ima veza između muzike i između benda i recimo sportskog tima, da je to neverovatno, ali isto tako mislim da je ljudima koji su se bavili profesionalno sportom nekako lakše da shvate neke stvari i mnogo im je lakše im je da se bore, zato što u sportu imate i prljave igre i timskog duha i sve. To naravno ima i u muzici i u bilo kojoj drugoj sferi života. I negde mislim da imamo usađeno to nešto što nam pomože da prepoznamo u tom nekom datom trenutku i da se lakše možda izborimo sa nekom situacijom. A da ne pričamo o tome da smo se bavili odbojkom, gde imaš 12 igrača, mi imamo bend od 9 igrača, tu je i kombi, tu su probe ili treninzi, tako da baš dosta imam veze. Ali prosto kako danas mlad čovek može da se izbori sa tim, kako ste rekli, prljavim igrama danas koje postoje u bilo kojoj sferi? Ili će da se izbori ili neće da se izbori, mora da se bori i da pronalazi način da izađe iz toga, a sad nemam neki konkretan način jer nemam ni konkretan primjer. Dobro. Zahvaljujući, da kažem, negde toj disciplini, vi ste već 2014. godine izdali prvi album. Nakon toga ubrzo je došao i drugi album, gde ste sarađivali sa Darkom Rundekom na pesmi Beskućnik. Kako je prosto došlo do te saradnje i kako je ona izgledala? Mi nekako sve naše saradnje započinjemo na nekoj prijateljskoj osnovi. Stvarno, kada vidimo da je neko na sličnim ili istim talasnim dužinama kao i mi, jako brzo se rodi neka ideja. Mislim da ta saradnja sa Darkom nije uopšte, ne razlikuje se od bilo koje druge, ili sa Sarsom, ili sa Nevenom Glibetić, ili sa bendom Nenormalni, ili nekih budućih saradnja. Tako da, u suštini, sve to dođe prirodno i na kraju, kad se čovek osvrne, prilično lagana saradnja. Pa da, mislim da jednostavno privlačimo ljude sličnih nekih ubeđenja i sličnih viđenja stvari kao mi, i mislim da je to jedini način na koji možemo da funkcionišemo, da se povezujemo. Mislim, to nije strano. Bilo bi dobro kad bi se napravila neka mreža od što više izvođača, što više nekih umetnika. Mislim da bismo imali manje prostora da se žalimo na neku drugu stranu iz naše perspektive, na mračniju stranu, jel? Znamo o čemu pričamo. Mislim da bi nam bilo mnogo lakše i imalo bi mnogo više prostora za neke, za što mi smatramo da su lepše stvari. Najavili ste svoj treći album sada na proleće. Da li ćete nastaviti u svom, da kažem, nekom starom maniru ili prosto publika može da očekuje neke novitete? Ako smo najavili na proleće, lagali smo. Zato što znam da smo o tome pričali, ali verovatno će biti ipak na jesen. Trudimo se da ga uradimo što je bolje moguće, a to je samim tim i odgovor. Iako smo se mi oko svake pesme i oko svakog spota trudimo maksimalno, negde mi ili nam se čini da je ovaj album onako treći, pa samim tim i najzreliji do sad. Dali smo sebi onako malo oduška u kreativnom smislu, a opet smo, čini mi se, radimo sa istom onako inicijalnom energijom i mislim da će to biti
jedan sjajni novi, a i dalje ničim izazvan. Pa da, nemam šta da dodam, stvarno, mislim da, da će biti jako zanimljiv album, jel, to sam nekoliko puta rekao, mi smo, volimo da mislimo da smo jako skromni momci, ali ovo sad neću biti skroman, mislim da je, taj treći album će biti sjajan, stvarno. Baš onako, jako sam prijatno iznenađen bio kada sam čuo taj neki ovaj grubi materijal koji smo snimili, a tek kad bude sve gotovo, ta postprodukcija i to, mislim da će to biti fenomenalno. Evo, opet bih se vratila na koncert koji će biti u srijedu. Evo, čisto informativno, ko će biti gost koncerta i prosto da li pripremate neke iznenađenja za prisutne? Gost će biti Šljuka. To je ovaj sjajni beogradski muzičar koji već godinama svira onako iz jazz miljeja, ali ovaj njegov prvi album koji je izašao prošle godine. Mi, mislim, jako volimo tu ekipu muzičara oko Šljuke i njega onako samog jako cenimo. Tako da, ovaj, mislim da smo odabrali savršenog partnera za ovaj double date. A što se tiče iznenađenja, mislim, već smo ranije rekli, to je naš prvi koncert u Domu omladine. Znači, neće biti ni približno sličan bilo kojem koji se dogodio do sada. Da, neće biti sigurno. Ovaj, ljudi koji su bili na svim našim koncertima imaće svašta novo nešto da čuje, da vidite. I gde će publika moći da vas čuje i vidi nakon tog koncerta? Sljedeći put. Pa, ne znam tačno koji je prvi nakon Doma omladine, ali sviramo Kruševac, Zrenjanin, Zagreb, Daruvar, mislim i letnja sezona dolazi, tako da bit će dosta svirki i ono, neka nas ljudi prate na Facebook stranici, bit će toga. Pa ja nemam sad da znam šta. Sve je rekao. Neki drugi grad. Neki drugi grad, da. Hvala Borise, hvala Bojane. Mi smo danas razgovarali sa Borisom i Bojanom iz benda Ničim izazvan, a mi se vidimo na nekom od sljedećih intervjua. Zdravo!